Zašto toliko ne voliš devojke sa silikonima? To bedno, jadno, kao vidiš ovako, razumeš. Mnogo mi seksi, privlači me, tako je. Jel znaš da mesiš pogaču? Znam. Ne postoji muškarac kojim bi se družila ili spavala da to bude neko sa estrade. Boris Tadić. Bez cenzure i pardona, ne propustite emisiju Luda kuća. Izgledati nego sa, ne znam, silikonima, osmicom i, ne znam, ucima, kapata. Sad čekaj, ali da li...